Imamo jednu akciju, naš kolega Petar Stanić, kod početka osnivanja ideje 99%, čovek koji iz Portugala došao 15. oktobra 2011. godine da ovde pokrene jedan iskreni i pravi aktivista. On će vam se sad obratiti. Planirali smo jednu veselu, duhovitu akciju povodom našeg lokalnog problema o kojem je i prethodni građanin govorio, to je Bus Plus. Molim Petra, tako je, molim Petra da se kratko obrati. Izvoli Petre. Dobar dan, dragi ljudi. Kako ste? Ili imate neki osjećaj ono unutra da nešto nije u redu, vas muči to? A ovi ljudi što idu tu okolo, trčkaraju u prodavnice, na poslove, ili vas nešto muči ili je sve u redu? Ili imate vi taj osjećaj, izvinite, ja ću se poprim malo da mi oni vide, ili imate vi taj osjećaj duboko u sebi da nešto nije u redu, jer strepite od toga, od te izvesnosti da sutra neće biti bolje? Sigurno neće biti bolje. Ovo što se nama dešava se od 30. godina prošlog veka. Od 70. je to još, kako bi se reklo, ta tehnika je usavršena, zove je neoliberalizam, a to znači prodati sve što je, privatizovati, to je oteti sve što je naše društveno, sve što su naši očevi, dedovi i braća i sestre pravili. Ja sam rođen u jednom sistemu koji je pre ovoga bio, zvao se socijalizam i sećam ga se vrlo dobro. To je bilo 100 puta bolje od ovoga u čemu mi danas živimo, kao demokratiji. Apropo toga, da ne dužim priču, to je neka tema o kojoj ćete vi morati da razmislite između posla na koji trčite i koji vam je slabo plaćen, između prodavnica i briga kako da se prehranite i kako svojoj deci da kupite to što i njima treba. O tome ćemo drugi put. Ono o čemu ja sad želim da pričam je o javnom prevozu. Pomenuli smo taj Bus Plus i ovog gospodina ovde koji je našao za shodno da uvede taj Bus Plus bez da nas pita. To je ovaj ovde gospodin koji podržava, to jest ne podržava Borisa Tadića, onog što je hteo GMO, što je u završnoj kampanji koji uvešćemo GMO! I to uvode na mala vrata, koji je ugovor sa Bin Zajebom. Da vam kažem, našli smo podatke da je Bin Zajeb najveći proizvođač, 4. otimač zemlje u svetu. Znači, podatke ćemo objaviti ovih dana. Pod hitno moramo da reagujemo jer se sprema otimanje zemlje. Oni do 31. marta ili kog već, do kraja marta u Skupštini hoće da usvoje da prodaju 11.000 hektara zemlje. Ali to nije bilo kakva zemlja. To je najbolja građevinska zemlja, to je najbolja poljoprivredna zemlja, to su kanali, to su fabrike. U ugovoru ništa to ne stoji. Znači, ne stoji ni obaveza da će oni morati da taj ugovor, tim ugovorom da sade šta da uzgajaju i ne. To je opet ovaj čovek ovde uveo. Znači G17 put, srećete se onih divnih ljudi, onih muzičara, glumaca koji su skakali jadni i pevali G17 plus i ovo i ono, ne znajući šta nam se sprema. Svi smo ljudi namagarčeni. Ovaj čovek i ta cela banda su pokrali pare koje su Milošević, preuzeli su pare koje su Milošević i Tuđman krali, zamislite, dok smo se mi ubijali, dok su nas nagovarali da se ubijamo. To su stotine milijardi eura u pitanju. Neki stručnjaci govore da je u pitanju 1500 milijardi. Troškovi ujedinjenja Nemačke su bili 3000 milijardi. Pa vi vidite u kakvoj zabludi mi živimo. To je sve, do tih svih podataka je došao Domagoj Margetić, istraživački novinar u Hrvatskoj, koji je već 13. dan u štrajku glađu zbog toga što je korumpirana vlast u Hrvatskoj i u Srbiji ne dozvoljava da ovakve informacije dođu do vas. Dokazi postoje. Znači, okačeni su, imat ćete priliku sve da ih vidite. Znači, banda je preuzela novac koji su nam oteli tokom 90-ih. Ovde se ne radi o politici.
Sav novac privatizacijskih koji je ušao ovde, a ušao je 120 milijardi eura od privatizacija od 2000. godine. Gde su 120 milijardi? Gde su bre ljudi? Pa to je vaša imovina prodata, moja, naša. Znači ljudi, ova banda, ona radi samo za novac. Nema ovde politike. Mi se nalazimo svi u čudu. Mi se nalazimo svi zbunjeni, oni nas zbunjuju u medijima, proturaju razne ratne priče o Kosovu, ovom, onom. Ljudi, pozivam i ljude na Kosovu, i Srbe i Albance, i ljudi u Srbiji cele, da se dignu, da zauzmu mesne zajednice i da provedemo demokratiju. Ja ne dam svoj glas nikom i hoću da glasam sam za sebe i neću da glasam ni za koga, samo za sebe. I to ljudi treba da tražimo. Imamo internet ljudi, danas možemo preko interneta da glasamo svi, to može da bude javno, nema potrebe da se krije bilo šta i da glasamo za predloge, a ne za ljude. Ako banke mogu da prebacuju novac, zašto mi ne možemo da glasamo? Dosta je bilo ljudi, znači opametimo se pod hitno, prizovite se pameti, zaboravite sve stare te priče koje ste čuli i pogrešna znanja koje smo naučili. Ljudi, mi smo svi žrtve jedne velike prevare. Ovo je sve Matrix, njihov koji nas oni drogiraju. Znači ne gledajte televiziju, ne gledajte gluposti. Pročitajte, Domagoj Margetić je 13. dan u štrajku glađu. On je objavio i raskrikao Sanadera i smestio ga u zatvor. Znači, ljudi, udružite se sa komšijama, prijateljima u vašem komšiluku, organizujte se, uđite, zahtevajte u mesnoj zajednici da pokažu račune u opštinama. Oni su napravili decentralizaciju do pola na nivo opština. Opštine i sad taj novac koji mi uplaćujemo, znate gde ide uopšte? Ne, znate vi gde, kome plaćate porez? Znate vi bilo šta? Ne znate, ne znam ni ja. To oni uzimaju novac, do opština dođe i opet u mesnim zajednicama nema ništa. A zamislite koliko se novca na vašoj mesnoj zajednici skupi. Taj novac, da se mi ne bi igrali demokratije, nego da bi napravili stvarno demokratsko društvo, treba da ostane u toj mesnoj zajednici i svi zajednički da raspolažemo sa tim novcem i da odlučujemo šta ćemo. To je demokratija. Ovo sve ostalo je sranje. Ovom prilikom želim i radnike MUP-a da pozdravim i da im kažem da mi nemamo ništa protiv njih, da ne dozvole da je slučajno da ih neko natera da protiv svoga naroda deluju. Ljudi, razmislite dobro. Znači, mi moramo da se udružimo. Dosta je bilo politikanstva. Sve, kažu, ne zna čovek. Zna. Sve treba objasniti, svaka odluka mora da bude dobro objašnjena, svakom sažvakana, svaki predlog u stvari mora bude dobro sažvakan, ljudi svaki aspekt svakog govora i svakog predloga da čuju do kraja i onda da odluče da li hoće ili neće. Znači samo na internetu klik da ili ne. I gotovo, to je demokratija. Ovo sve ostalo je sranje, ovo ostalo je prevara. Ovaj čovek je u predizbornoj kampanji obećao besplatan javni prevoz. Evo, on je video od nas da se mi zalažemo za besplatan javni prevoz i u svojoj izbornoj kampanji, koja prevara, Bože i to. Oni organizuju izbornu kampanju i onda oni kontrolišu i rezultate i sve ostalo. Oni se pojavljuju sa džakovima kao evo su glasovi, posle pojeo Vuk Magarca zato što su ušli u vlast. Vlast, šta je vlast? Ko ima vlast nadamnom? Ko ima vlast nad vama? Niko bre ljudi, oni su administracija. Znači oni moraju da rade ono što im mi kažemo. Oni su to oteli, truju nas nekim pričama o ratovima i sranjima. Znači, ljudi, pozivam sve Albance na Kosovu, Srbe, ljudi preuzmite tamo svoje mesne zajednice i pokažite toj bagri politikanskoj i na Kosovu i u Srbiji da ne može više niko da nas zavađa. Imamo još ovde politikanata koji su obećali besplatan javni prevoz, sećate se Malog Slobe. Mali Sloba je podelio vlast i pare sa ovim politikantima
i znači oni sad upravljaju tim novcem što je ukraden 90. godina u Srbiji i kradu novac od privatizacije. Ponavljam, 120 milijardi je ušlo u Srbiju od 2000. godine. Gde je taj novac? Znači on je u svojoj reklamnoj kampanji politikanskoj obećao besplatan javni prevoz svima. Znači ovaj čovek. Mi danas u 5 sati, pozivam vas kogod želi da nas se pridruži, napravit ćemo jednu vožnju gradom do Slavije i nazad koja je prijavljena, besplatno naravno, da pokažemo da je javni prevoz naš prevoz, u kojoj ću vam ja objasniti koncept besplatnog javnog prevoza. Znači ljudi, već 20 godinama poznati stručnjaci govore da je javni prevoz jednostavno jedino i moguć. Naftna mafija, autoindustrija, politikusi i ostali žele da nam sada otmu i taj javni prevoz. Karte u nekim slučajevima skuplje nego da se vozite kolima i da sipate benzin, a to nije potrebno. Mi finansiramo javni prevoz, vozili se ili ne, sa 70%. Znači, svi vi, gospodo, koji sada žurite u prodavnice, na poslove, u šetnju, se vidite s devojkom, svi i ne koristite javni prevoz, plaćate, subvencionišete javni prevoz u Beogradu sa 70%. 70%! Plus, od ovih reklama, vidite na stajnicama, Maybelline, ovo što drži Alma Quattro, zapamtite Alma Quattro. Znači, to su otprilike oko 20% troškova od tih reklama javnog prevoza, plus može da se kako se zove, pokrije. Ove reklame na autobusima, ako bi mi uveli da budu besplatni i zatvorimo ovde grad za automobile, možete da zamislite kako bi ove ulice sada izgledale sa nekim lepim trolama o koje možemo da nabavimo, naravno, i ovim biciklima, terenima, sa šetnju i svim ostalim. Znači, gospodo, besplatan javni prevoz vi već finansiramo sa 90%. Korupcija u GSP-u je tolika da se to meri milionima eura. 150 miliona eura nas košta godišnje finansiranje GSP-a. Na gorivu, rezervnim delovima, privatizaciji pojedinih pogona i ovo i ono, se krade godišnje oko 30 miliona. Znači, mi već imamo besplatan javni prevoz. Kako mi možemo da sprečimo tu korupciju? Tako što ćemo uvesti obaveznu javnost u radu GSP-a, svih javnih institucija i preduzeća. Sve na internet, svaki konkurs, svaki tender da bude javan, svi ovi, kako se zove, aplikanti, da vidimo ko je šta i za koliko novca predložio, nestala bi korupcija za jedan dan. U Brazilu su već uveli u nekim državama, znači za jedan dan je nestala korupcija, uhapsili su par političara i to je to. Ni tamo nije savršen sistem, ali to danas s pomoć interneta i kompjutera možemo da uradimo i moramo da uradimo, jer samo tako možemo da zaustavimo korupciju. Znači nema veze što svi nemaju kompjutere, stavimo kompjuter od tog novca koji će ostati u našim mesnim zajednicama, u naše mesne zajednice, stavimo 20 kompjutera, 50 zavisnosti od mesne zajednice, postavimo ljude koji će da obučavaju mlade nezaposlene ljude koji će obučavaju starije kako da ih koriste i ovo i ono, napravimo od mesnih zajednica, znači centre gde ćemo svi razgovarati, dogovarati se i planirati šta ćemo da radimo. Gajimo hranu na terasama, u dvorištima, na javnim prostorima. Znači ne dozvolimo da nas ova banda truje više sa aflatoksinima i čudima. Svi su zaboravili na to. Šta je? Pojeo vuk magarca. Sve u redu, nema. I dalje nas truje aflatoksinima. Taj isti kukuruz jedu iste te krave. Ljudi, taj otrov se taloži u telu, to je najveći problem. Znači koncentracija nije problem, nego se taloži u telu. I onda se dobiju rakovi i ovo i ono. Zatvaraju sve centre, žele da zatvoru koje je uloženo toliko novca za kontrolu vazduha. Zašto? Da bi mogli da nas truju. Elem, da ne dužim priču, ima toliko toga, pričat ćemo, ovo je tek početak. Ovo je, shvatite, ovo je tek početak.
Vidimo se naredne nedelje verovatno u Saveznoj skupštini će pokušati da prihvate ovaj ugovor koji je protivustavan sa Bin Zajebom. Znači, žele da prihvate ugovor na mala vrata i na brzinu da nam ubace, nemamo nikakve podatke o tome. Ne damo lepo protest ispred Skupštine, gospođo. Protest ispred Skupštine, neka znaju svi. Znači, ako budu pokušali da nam prodaju zemlju, idemo ispred Skupštine, svi. Svi. Ja se ne plašim da kažem, stojim iza svojih reči i neću više da ćutim, jer imam sina, imam jedno dete od 6 godina koje neću da bude rob, a ako ovako nastavimo bit ćemo rob. Ja se nikad politikom nisam bavio, ali u direktnoj demokratiji sam prvi put video u životu izlaz za sve ove probleme, jer ako mi budemo odlučivali o tome šta ćemo raditi, učestvovati u odlučivanju, šta će se raditi i kako će se raditi, ovo se neće desiti ovo što nam se desilo. Ubacili su nas u Matrix da svi brinemo o tome kako ćemo da preživimo, dok oni kradu i otimaju. Ljudi, prizovite se pameti, udružite se lokalno, pratite nas na internetu, pošto nam evo nema ni medija nikog, jer njima je sve lepo, dobijaju novac iz nekih tamo fondova iz kojih nepostojeći, kako ih ja zovem, vanzemljaci. Znate ko su ti? To su ti što iz Beča, sa Kipra, Devičanskih ostrva i ovo i ono kupuju ovde firme po Srbiji. To su vanzemljaci, to su naši zemljaci van zemlje. Znači van naše zemlje, koji su odavde novac ukrali i odatle kupuju. Znači to je jedina stvar koja treba i jedna od stvari koja treba da se uvede. Da se uvede da se svi ti fondovi na tim Devičanskim ostrvima i tamo da se otkrije ko su vlasnici. I da se vidi odakle tim vlasnicima novac, pa ćete se začuditi. Elem, od 5 sati krećemo odavde sa Trga Republike, ja ću pokušati da vam objasnim koncept svima koji budu došli, besplatnog javnog prevoza i kako mi možemo taj besplatni javni prevoz da uvedemo. Evo, ja sam već objasnio dosta toga, ali bi iskoristio priliku da vam kažem još jednu stvar, da se u Francuskoj, koja ima najbolji javni prevoz, 50% sredstava za održavanje, ali i za modernizaciju onih metroa predivnih i svega ovog dobija taksom bogatašima i firmama koje zarađuju na nama. Od 1 do 2%, taksom uvođenjem takse u Beogradu i u svim drugim državama, ovo je predlog i za sve druge gradove i opštine u Srbiji. Taksom od 1-2% bankama, tim koji nas kradu, koji nam naplaćuju najveću kamatu na svetu, znači za kojih stoje isti ti političari i tajkuni o kojima pričamo ovde. Znači, uvođenjem takse od 1-2%, dok ne saznamo ko je iza svega toga, mi možemo da platimo sav javni prevoz. A šta ćemo dobiti? Dobit ćemo to da možemo slobodno da se krećemo. Ljudi, za jednu porodicu, 4-članu, koja živi u prigradskom naselju i ima 2 studenata ili đaka, treba preko 200.000 dinara za personalizovane kartice. Pa ko ima 200.000 dinara, 2.000 eura za godinu dana jednog 4-članoj porodici? I jedna 4-člana porodica nezaposlena iz prigradskog naselja treba je oko 1.000 eura, preko 100.000 dinara godišnje da plati za sebe i svoju decu prevoz. Pa gde tu ima pameti? Oni su nam uveli tu privatnu firmu da nam kako se zove, naplaćuje karte. Pa zašto, šta će nam taj trošak? Zašto ih ne skinemo te aparate? Ja predlažem da skinemo te aparate, uvedemo besplatan javni prevoz, uvedemo strogu javnu kontrolu GSP-a, taksu od 1-2% velikim firmama i korporacijama, bankama, transportnu taksu kao što rade u Francuskoj. Imat ćemo novaca i za nove autobuse, i za modernizaciju transporta, ali ne taj metro što ne taj metro što Gosin Đilas od 1.400 miliona hoće da nam uvede. Ljudi, napravio je najskuplji most na svetu i sad hoće da nam uvede i metro. Pa 1.400 miliona. Znate vi da se noću plaća autobus 205 dinara da odete bilo gde? To nije uračunato kao prevoz. Mi smo počeli da istražujemo sve te detalje. Došli smo do saznanja da je grad Beograd finansirao, subvencionisao privatne prevoznike sa 80 miliona eura tokom ove poslednje 2 godine.
Sad idemo dalje, vidjet ćemo koliko su privatni prevoznici uplatili novca u gradsku kasu od prodatih karata noću. I šta smo mi za to dobili? Gde su ti koji se ne pojavljuju u špicu jer svoje autobuse, kako se zove, štede? Sve ćemo to pročačakati na sitna sredstva, što kaže naš narod. Evo, u 5 sati krećemo odavde. Znači sve je moguće. Ljudi, drugačiji svet je moguć. Vidimo se još sledeće nedelje ovde ako donesu odluku da prodaju zemlju. Znači spremite se. I druga stvar, RTS, tu medijsku našu javnu kuću kojom upravlja Tijanić već 20 i nešto godina, treba da preuzme to naš javni servis. Dosta je bilo trovanja, dosta je bilo laži, ljudi. Ne dajte se, vidimo se, zajedno smo jači, mi smo 99, svet je naš, menjamo ga zajedno! Znači sad imat ćemo, na trole Petre idemo. Da, na trole. Hoćemo ovde od trga ili od Terazija. Evo Bondić da završi. Ajmo ljudi. Ajmo ljudi. Ne, ovdje imam 3 sedmice. Idem ja da se provozim. Aj, ko će mi pomoći ovo da spakujem? Ajde. Ajde. Čekajte, nek uđe Igor prvo da nas slika kako ulazimo. Polja, dignite ove fotografije kad ulazite, stavite ovako fotografiju kao da ulazite. Stavi ove, politiku se, s ove i s one strane. Strina stakla, evo dovede od Đorđe Crni tamo, stavite staklo ovo. Stavite ovo pročitno ovdje. Hvala. Stavimo politiku se na staklo, tako da ljudi koji se vozi, koji se tamo... Dajte vam, evo ljudi, imate postere. Daj traku vamo, zalepimo. Lepi u traku imate. Gdje je onaj odgovor? Ima neko s polja da može da slika. Ima neko s polja da može da slika to. Stavite na stakla od trolebusa. Zalepimo. Evo sad se i oni vozi, imaju besplatan javni prevoz. Svi. Dakle, ovako ljudi. Oni i mi, svi. Cijel autobus. Šta je ideja ovog? Drugi autobus. Svi autobus. Predstavim ja koncept besplatnog javnog prevoza i da vam dajem informacije gdje to postoji. Besplatan javni prevoz postoji preko 20 godina, u nekim slučajevima i 30 godina, u Brazilu, u Evropi, ovde, znači od prošle godine jedno 10 gradova uvelo besplatan javni prevoz. Od toga su kineski gradovi koji imaju preko 10 miliona ljudi uveli prevoz u centru grada koji ima 5-6 miliona ljudi. Znači Tallinn je postao prva prestonica evropska sa potpuno besplatnim javnim prevozom. Imamo u Francuskoj regione, čitavi regioni koji imaju preko 100.000 ljudi koji imaju besplatan javni prevoz. Zašto besplatan javni prevoz? Sad zamislite, evo, svi smo mi ušli bez karte. Zamislite da sad taj novac možete da ostavite sebi i da kupite nešto što vam je potrebnije. Ako su oni pokrali GSP, onda šta imamo mi s tim? Kako bi se taj prevoz onda finansirao? Ovaj prevoz kojim se mi vozimo već se finansira sa 70% iz našeg džepa. Znači, vozili se mi ili ne. Ne vozili. Sve što kupimo u ovom gradu, mi platimo porez i od tog poreza se subvencioniše javni prevoz sa 70%. A cena karte košta 72 dinara. Zamislite to ludilo. Pa koliko bi onda koštao prevoz da cena karte nije 72, a da se ne subvencioniše sa 70%? Što bi znači
negdje oko 250 dinara. Je to normalno? Nije. Elem. A oni su pokrali Javni GSP. prevoz. Ajde slobodno, besplatan prevoz, uđite. Besplatno, nema poništavanja. Ništa. Elem, javni prevoz kojim se mi vozimo je toliko skup da košta 150 miliona eura godišnje. Gde su te pare? Znači, Pokrali. da. Pa gde je GSP nek traži pare? 40 miliona se daje privatnim prevoznicima, a ima ih znači negde oko 20% autobuse samo njihovo. Ovaj javni prevoz finansiramo, kao što sam rekao, mi od izdvajanja iz svog džepa kroz plaćanje poreza i ovo i ono, kroz nadoknada i ovog i onog. Ali postoji koncept u kome bi mi sve to mogli da promenimo i da nađemo sredstva za finansiranje javnog prevoza iz drugog izvora. Šta to znači? To znači da bi mogli da uvedemo jednu minimalnu taksu za tajkune, za banke i za ostale privrednike u ovoj državi, mini market, kako se zove, mini maksije i ta čuda, i da oni plaćaju kroz jednu taksu od 1,5 do 2% transportnu taksu da finansiraju ovaj prevoz 100% i da imamo novca još za modernizaciju javnog prevoza. Ali smo zalepimo ovo, gde je traka? Šta kažem, šta podrazumijem pod modernizacijom javnog prevoza i sistema koji javnog prevoza? Ne znam da ste čuli za biogas ili metan. Da, biogas u Švedskoj, svi autobusi se pokreću na biogas koji se dobija iz komunalnog đubreta, organskog porekla i industrijskog otpada. Mi kad bismo u ovom gradu sutra uveli odvajanje smeća, od tog smeća bismo mogli da pokrećemo sve autobuse, i javne službe u gradu, a to je gorivo koje je najmanje štetno, biogas je najmanje štetan za okolinu.